3000 dinara, a večerašnjih 10 takmičara mogu da osvoje do 3 miliona dinara. Pa ajmo da ih upoznamo. Večerašnjih 10 takmičara su Petko Marić, Novi Beograd, Marko Šutović, Beograd, Predrag Ostojin, Zrenjanin, Mitar Bošnjak, Kula, Dejan Vasiljević, Paraćin, Snežana Hasena, Krčedin, Duško Filipovski, Beograd, Slaviša Petrović, Beograd, Veljko Marković, Novi Sad, Milena Mihajlović, Kruševac. Svi su nasmejani, verovatno sada svi misle, e kako ću da osvojim 3 miliona dinara, a mi upravo pružamo jednom od vas tu priliku, dakle takmičari igre Brzi prsti, pogledajte u vaše monitore, prionite za vaše tastature. Prvo pitanje za igru Brzi prsti glasi. Porađajte obuću počev od najdublje. Jahaće čizme, gojzerice, baletanke, japanke. Da vidimo kako je vrijeme na polju, da vidimo šta ćemo obući. Najdublje su svakako jahaće čizme, pa zatim gojzerice, pa zatim paletanke i naravno japanke. Da vidimo ko tačno odgovorio na postavljeno pitanje. Veliki broj takmičara, najbrži Predrag Ostojin. Odstupalo na srednje dubine. Da. Osvojit ćete 3 miliona dinara. Nadamo se. Tako je treba. Zatim. Sljedeći takmičar je Predrag Ostojin iz Zrenjanina, koji je rešio da osvoji 3 miliona dinara, kao što ste imali prilike da čujete, koji igra futbal u svetski čuvenom klubu Bubuleje, FK Bubuleje, tako? A pored toga, profesionalno se bavi analitikom, tačnije radi u MUP-u Zrenjanin kao analitičar. To smo se rekli, završili ste višu školu unutrašnjih poslova. Ne nosite uniformu na poslo, tako da neće biti onog mog insistiranja da ljudi koji rade u MUP-u da dolaze u uniformama, na čemu i dalje insistiramo, vojnici također, odžačari, rurari, svi koji imaju lepe svečane uniforme. Dobro. Igrate futbal aktivno? To je amaterski, više imamo jednu ligu od nekih 12 klubova. Ja branim u tom čuvenom futbolskom klubu. Dobro, to je veliki futbol ili mali futbol? Mali futbol. Mali futbol. Dobro, postižete, koja je to liga, kako to sad? Ne, to je amaterska liga, znači nije nikako... Samo policajci ili? Ne, ne, ne. Ovo je, znači, drugari jednostavno iz grada, nas 12. Mislim, 12 ekipa se skupilo, igramo svake godine po 2-3 ligi. To je to. A, dobro, dobro. Znači, nema u ekipi, da li su u ekipi svi policajci? Nisu. Nisu, da ne kažu oni protivnici. Imamo elektroinženjere, imamo istoričare, imamo... Lepo, imali smo iz MUP-a Zrenjanin, smo već imali neko... Jeste, kolega Topić, policajac. Koliko je on osvojio? 48. Pa da, znači na vama je da osvojite 96.000 dinara. Najmanje. To je ta takmičarski duh. Koju večeras u publici sa nama? Sa nama je Grujić Predrag, moj veliki prijatelj. Veliki prijatelj koji također igra u FK Bubuleje, ili tako? Naravno. Naravno. Dobro, se dešavaju neki ekscesi na stadionima, nešto? Pa ne, sporadično se, jeli, pokoškaju ljudi, ali nije to nikad. Pa da, onako da više gledske semenke. U duhu, jeli, u žaru borbe. Dobro, nije to ništa strašno, dobro. Predraže, da biste osvojili 3 miliona dinara, morate da odgovorite na 15 pitanja koje ćemo postaviti, ekskluzivnih, originalnih, nikad ponovljenih pitanja. Imate dve zagarantovane sume na tom putu do 15. pitanja, na 5. pitanju jedno, na 10. pitanju drugo. I naravno, kada budete osvojili jednom tih 3 miliona dinara, niko vam ih ne može uzeti. Imate tri vrste pomoći, ukoliko nešto zaškripi na tom putu do 3 miliona dinara, imate pola-pola, pozvati prijatelja i pitajte publiku. Neograničeno vreme za razmišljanje, videli ste da se naša takmičarka pokajala što nije sačuvala publiku za teža pitanja, a ja opet moram da naglasim da publika u najvećem broju slučajeva tačno odgovara na pitanje. Odluka pola-pola je čisto na kompjuteru i slučajno odabir, a pomoć prijatelja, nadam se da ste dobro istekvizirali. Ja se isto nadam. Jeste, mi se isto nadamo. Evo nama takmičara koji će osvojiti 3 miliona dinara, ali da krenemo od 300 dinara, dakle prvo pitanje glasi. Utemeljitelj naučnog socijalizma i autor kapitala zvao se
Karl Marx, Bodo Hombach, Franz Beckenbauer, Rista komunista. Moj konačar, odgovor je pod A, Karl Marx. Karl Marx, tačan odgovor, naravno, 300 dinara. Nemački filozof iz 19. veka. Predraž, idemo na drugo pitanje za 600 dinara. Jedna marka piva reklamira se kratkim sloganom koji glasi Bledi, kisi, kipi, vredi. Moj konačan odgovor je pod D, vredi. Vredi, ovo je tačan odgovor, naravno, 600 dinara. A da bi bilo jasnije dodato je na kraju, vi znate zašto. Idemo na treće pitanje za 900 dinara. Koji glagol proističe iz imenice masaža? Mazati, maziti, mesiti, masirati. Moj konačan odgovor je pod D, masirati. Konačni tačan odgovor, naravno. Masirati, masaž. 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 Da, ili poruka. Dobro, idemo na četvrto pitanje za 1500 dinara. Broj pi služi za izračunavanje obima. Kruga, trougla, deltoida, trapeza. Moj konačan odgovor je pod A, kruga. Konačni tačan odgovor, naravno. 1500 dinara, 3,14, pa onda veliki broj decimala. Dobro, 11 pitanja do 3 miliona dinara. Još 6 pitanja do 10. pitanja, a samo jedno pitanje do prve zagarantovane sume 3000 dinara i naravno čeka koji će to potvrditi da ne bi čekali. Peto pitanje glasi. U Montrealu ovog jula održano je svetsko prvenstvo u vaterpolu, košarci, rukometu, fudbalu. Moj konačan odgovor je pod A, vaterpolu. Konačan, ko je pobedio? Čini mi se da smo mi. Ovo je tačan odgovor, naravno, 3000 dinara. Svaka čast. Evo, ovaj ček vredi, a vi znate zašto, 3000 dinara, naravno. Predraže, prihvatite ga. Ja bih ga ostavio. Ostavi? Da. I ja bih ga ostavio, i ja sam ostavio. Da ne bude da sam ja posle svakakve komentare bilo. Dobro. 10 pitanja smo do 3 miliona dinara, 3 zagarantovane vrste pomoći imate na raspolaganju, znači i pola-pola, i pozvati prijatelja, i pitajte publiku, a imate zagarantovan jedan blok reklama. A vidjet ćete da vredi. Da se dešava sve? Dvojnik! Na keder, ne na varalicu. Stigli su iz predstavništva. Patra za juli, druge ribe. Povežite zaposlene na pravi način. 063, Mobtel Srbija. Školovanje u inostranstvu oduvek je bilo moja želja. Zato štedim novac kako bih to i ostvarila. Zaradite više. 5% kamate na oročenu štednju. Meridian Banka. Poznato je da su žene darežljivije. Pogotovo sada, kada vam novo pakovanje Quattro od Always Ultra nudi 35% gratis, možete sebi da priuštite da budete itekako darežljivi prema prijateljici u nevolji. Ili dvema. Ili više. Čak i previše darežljivi. Priuštite sebi da budete darežljivi sa 35% gratis. Hoćeš kući? Ima puding. Dom je tamo gde je puding. Koristite puding Dr. Edgar. Recite zbogom vašim zubaru za narednih 6 meseci. Umeđu vremenu, koristite Blendamed Complete 7 sljedećih 6 meseci. Garantujemo vam da nećete imati novi karijes, taloženje kamenca ili drugu bolest desni. U suprotnom, mi ćemo te pojave besplatno tretirati. Pozovite 064-39-00-178. Sve je dao
život pod vaših rogom. Ovdje želim da imam sve pod kontrolom, pre svega osvežavanje vazduha. Običnim osveživačima vazduha sam ranije uvijek bila razočarana, zato sam počela da koristim AirVic električni osveživač vazduha. Neprestano ispušta prijatne i neodoljive mirise, a mogu da ga podesim baš kako želim. AirVic električni osveživači, mirisi koji menjaju vaš svet. Voliš da radiš više stvari istovremeno? Kada je odmor, uzmi Twix. Hrskav, ukusan, topi se ustima. Dvostruki Twix, dvostruki odmor. Predrag gostovin iz Zrenjanina, do sada su ove 3000 dinara. Kada je probao igru Brzi prsti i kada je trenirao, bio je najgori od svih takmičara. Ja sam imao takav utisak. Pa dobro, ali evo, šta to znači? To znači ste rasterećeni ušli, kao, ma nema šanse ja da budem. Vrlo. Pa ajde ja makar nešto da izlupim. Ali mogu vam reći, dosta takmičara odgovorilo, a vi ste bili najbrži. A imali ste i jednu nezgodu. Jeste, imali smo. Na dolasku ovamo. Jeste, na Pančevačkom osmu imali malu nesreću, na svu sreću niko nije bio povređen. Niko nije? Ne. Malo rastrojen psihički, ne? Pa malo jeste. Traume. Vozač. A automobil? Pa prošao je sa malom štetom. To znači da ta mala šteta može da se nadoknadi sa jedno 96.000 dinara, tako? Može, evo, prijatelj kaže da će se kaže, ne morate ništa, samo 96.000 dinara da mu date, znači govorite još na 5 pitanja. Ja sad, nekako da vam kažem, nadam se da sad neće ljudi, ako kad vi osvojite 3 miliona dinara, pa oni svi da krenu da se čukaju pre kviza, da bi oni osvojili 3 miliona dinara. Da. Nije prijatno. Ali samo vi osvojite 3 miliona dinara. Šesto pitanje glasi, da bi plutale pod vodom, ne trošeći energiju na plivanje u mestu, ribe imaju škrge, zaliske, resicu, mehur. Ajde, pošto odmah nisam siguran, odmah ću da potrošim pomoć publike. Pomoć publike? Jeste. Sad će publika 100%. Volim publiku da se pripremi, uzme taster u ruke, pomogne našem takmičaru. Sažalite se na čoveka koji ima nesreću. Pitanje glasi, da bi plutale pod vodom, ne trošeći energiju na plivanje u mestu, ribe imaju pod A škrge, pod B zaliske, pod C resicu i pod D mehur. Glasajte sad. Kažu ribolovci, a u ribolovci 39% škrge, 50% mehur, 7% zalisci i 4% resice. 39-50. Pa poslušat ću veći deo publike i reću da je moj konačan odgovor pod D, mehur. Ste vi razmišljali možda između ta dva, baš jeste, kao i publika? Tako baš tako. A šta biste rekli da niste pitali publiku? Pa rekao bi me. Da ste rekli mehur bez pitanja publike, uštedili biste jednu vrstu pomoći. Ovo je tačan odgovor, naravno 6.000 dinara. Obično napunjen kiseonihom, taj mehur služi kao balast. Znači imamo 50% pecaroša, ribara u publici. 9 pitanja do 3 miliona dinara, 7. glasi. Čiji kod se pominje u naslovu bestsellera Dana Browna? Da znate? Čiji? Da Vinci. Da Vinci, to biste rekli. Da. Dobro, samo da vidim. Darwinov, Giotto, Picasso, Da Vincijev. Kao što sam rekao, moj konačan odgovor je pod D, Da Vincijev. Konačan i tačan odgovor, naravno 12.000 dinara. Trilet koji je ove godine najprodavanija knjiga na svijetu i zanimljiva situacija na plažama širom svijeta, a imao sam prilike se uvjerim i na plažama kod nas. Ruska verzija, engleska verzija, češka verzija, srpska verzija, isto i tako sede i čitaju Dana Browna i Da Vincijev kod. Vi ste pročitali knjigu, pretpostavljam? Nisam, ali sam u novinama i dosta se pisalo o tome i zbog reakcije Vatikana. Da. Dobro, on ponudi neka svoja rješenja, ko prihvati, prihvati, ko ne. Dobro, a u svakom slučaju vredi. Idemo na 8. pitanje za 24.000 dinara. Aspik je druga reč za
pihtije, patišpanj, nadev, sendvič. Ništa, pošto opet nisam siguran, opet ću iskoristiti pomoć ovog puta, pola-pola. To znači da se dvomite? Da. Dobro zapamtite između koje vas ste se dvomili, kompjuter oduzmi dva netočna odgovora. Jeste si baš između ta dva? Ne. Ne, nego? Voleo sam da baš da mi ovako ostane. A, dobro je to. Pa ništa, moj konačan odgovor je pod A, pihtije. Konačan odgovor A. Nije tačan odgovor, sendvič već pihti, ovo je tačan odgovor. 24.000 dinara. I to je francuska reč. Molim lepo. Hoće nas ove francuske reči? Da. Da. Dva pitanja do 96.000 dinara i druge zagarantovane sume, što je dovoljno za popravku auta prijatelja koje je žrtvovo rođeno vozilo, napravljeno vozilo, da ne kažemo rođeno, da bi njegov prijatelj osvojio 3 miliona dinara. Predraže, deveto pitanje za 48.000 dinara glasi. Borbeni mlazni avion zapadnoevropske proizvodnje je Orkan, Uragan, Tornado, Ciklon. Sad lajci bi rekli da tu ima neke veze s vašim poslom, ostvari ne. Ne. Prosto nema nikakve veze sa mojim poslom. A neko interesovanje možda? Ne, nisam baš bio nešto sklon vazduhoplovstvo. Modelarstvo, zastupljeno mi je dobro. Da, imam u Zrenu dobar klub. Dobro. Ali imate ideju ovako kad pogledate? Pa imam ideju i da ne bi trošili vreme, ja ću reći da je moj konačan odgovor pod C, Tornado. Kad imate ideje, onda kažete, evo rekao, ovo je tačan odgovor, 48.000 dinara, Tornado. Zajednički proizvod Italije, Nemačke i Velike Britanije. Prvi put se pojavio 1974. godine. Evo nas, druga zagarantovana suma. Samo je potrebno da odgovorite tačno na sljedeće pitanje. Jedno pitanje do 96.000 dinara. Čitate stripove? Čitam. Ste znali ovaj odgovor malo? Dvomio sam se. Bio sam siguran za Alan Forda da nije. Da nije. I za Taličnog Toma sam bio siguran da nije, a dvomio bi se između Konana i Paha. Da. Dobro. Sad ćemo da vidimo da li će biti tri pitanje ili neka druga oblast, ali deseto pitanje za 96.000 dinara glasi. Svekrvni jezik i vraško koleno su nazivi za folk hitove, sorte paprike, šare čilima, kartaške igre. Što je lepo pitanje. Kako kome? Pa i ovdje se dvomim, ali pošto sam iskoristio pomoć pola-pola, sada neću moći da je upotrebi. A sada možete da kažete između čega se dvomim. Mogli ste i onda da kažete? Mogu da kažem, da, pošto neću u time uticati na nikoga. Dvomim se između šare čilima i sorte paprika. A s obzirom da od pomoć prijatelja koju sam planirao nisam siguran da bi mi oni... A za koju oblast bi trebalo da bude? Teško je... Pa da, teško je ovo nekako klasifikovati ovo pitanje. Multidisciplinarno pitanje. Da. Sve krvin jezik. Ali, opet, kao što sam rekao, neću da traćim vreme. Sam polako vidio. Ne. Ne, ne. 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 Pošto prosto sam samo dvom između dve stvari, za jednu sam se prvu, ono što se kaže, pomislio da je to, pa ću tako i reći. Moj konačan odgovor je pod C, šare čilima. To je neka analitika, tako da? Reci. Dedukcija. Da, dedukcija. A liči na sorte paprike, liči? Liči, ali vraško koleno mi je malo, pre bi rekao da je vezano za čilime, za neku šaru, nego za papriku. Dobro, ovo svekrvni jezik mora da bude šara neka veća, tako? Svekrvni jezik, da, moguće veći, da. Preko celog čilima po dijagonali. Verovatno. Molim ženske dio publike bez smeha. Predraž,
Imali ste priliku da osvojite 96.000 dinara, baš kao prethodna takmičarka, a vi ste tu priliku iskoristili, ovo je tačan odgovor, 96.000 dinara. Svaka čast. Svaka čast, druga, zagarantovana suma 96.000 dinara, ovo su poznate vrste šara pirotskog ćilima. Jao, kad bi a sad... dobro, moja majka iz Vranja, pa me to i povuklo od prilike na neki način. Pa dobro. 96.000 dinara, a lep ćilim jedan. U stvari ne, rekli smo da imamo namjer. Moramo da popravimo malo. Ali nije strašno, recite nam šta se desilo. Mislim, nije neki... Koji deo je otišao da? Levi glatobran prednji. Pa, to a ne, ne pažljivi vozači kamiona. Pa ja bih ovom priliku molio malo pažljivije da voze te kamione. Pa dobro, ja bih molio da zamolimo da svi voze pažljivije, a pogotovo recimo ovaj vozači kamiona. Levi, blatobran, dobro, sem ako ne vozite neki preskupi, ne znam, ML, recimo, X5. Nisam otplatio taj auto, tako da ovaj... Pa dobro, to znači da će kasko pokriti sve. Da. Da, sigurno. Ako ne kasko, onda Predrag, dobro, tu je negde ček na 96.000 dinara, ja ću iskoristiti priliku, evo vama ću uručiti ček, nije problem. Pošto Predrag neće, znam 100%, rekao mi je prošli put, evo ja ću vama dati ček. Na 96.000 dinara, molim vas jedan aplauz za popravku automobila. Pa se vidi na kameri, dobro. Pa, vi znate zašto, tako. Predraže, pet pitanja do 3 miliona dinara. E, kao da sad, znate kad utakmica ono traje, pa evo i kao profesionalac znate, kad utakmica traje, ovi vode 1-0 i u 90, ne znam, u 87. minutu, ovi izjednače 1-1 i sad počinje utakmica iz početka. Ko će počinje utakmica iz početka? U 90. minutu, nismo u 90. minutu, nego na 96.000 dinara, a počinjemo iz početka, tako nekako bio. Predraže, pet pitanja do 3 miliona dinara. Pomoć prijatelja na raspolaganju i imate pravo na jedan blok reklama. Hoće da iskoristite sada? Može, može najbolje. Naš takmičar će iskoristiti blok reklama. Ne potpisujte ništa, dok. Da? Idem da potpisam. Kuče veze. Da se dešava s vezom? Bojnik. Na keder, ne na varavu. Stigli su iz predstavništva. Dobar dan. Jeste li posluženi? Porežite zaposlene na pravi način. 063 Motel Srbija. Veni Šoksimaks je efikasan čak i na sasušenju pljekama. Voćni sok, kafa, trava, sasušenje pljeka. Sada će biti još teže da se ova pljeka skine. Hajde da pogledamo kako Veni Šoksi radi kada se stavi u vaš mašinu. Otežat ćemo skivene pljeke tako što ćemo dodati jod. Sve je čisto za samo jednom kašikom. Pogledajte. Možete naliti Veni Šoksimaks direktno na pljeku. I pljeka je nestala. Verujte Benišu, zaboravite pljeke. Sada postoji način da učinite vašu kosu živahnijom i da se oslobodite peruti. Head & Shoulders Ocean Energy sa morskim mineralima i ekstraktima algi. Otklanja 100% perut, oživljava vašu kosu čineći je neodoljivom. Head & Shoulders Ocean Energy sa morskim mineralima. Šefe, otišao sam u magazin po lopti. Korpa je tu, a lopti nema. Nema problema. 3, 4, sad! E sad mogu lopte. Danas je moj dan. Sine Alko. Hoćemo i sutra? Naravno. Da li ste osigurali svoj auto? Dedeo Novi Sad, tradicija sigurnosti.
Evo snažnog i sigurnog sredstva za čišćenje vaših tepiha. Veniš za tepih je 3 u 1. Aktivni kiseonik lako stvara pen. Hajde da pogledamo snagu nove formule. Leke od vina i neverovatni veniš. Nanesite penu na izložene prljave delove tepiha. Vaš tepih je neverovatno čist. Druga sredstva za čišćenje ostavljaju lepljive ostatke koji privlače prljavštinu. Ali veniš za tepihe odlaže ponovno prljanje. Sada ćemo da isprobamo veniš na tepihu koji je dugo bio prekriven prašinom. Sada su vaši tepisi sveži i sjajni. S novim venišom za tepihe 3 u 1. Vaši tepisi su čisti i sjajni. Ponedeljak 21 sat, Klad Frkit emisija. Štrikamo i pričamo bez laži, bez foliranja, bez licemerja. Bez dlake na jeziku. Klad Frkit, tema emisije. Sve tajne srpske policije. Gosti: Goran Radosavljević, Marko Nicović, Siniša Vučinić, Biljana Kajganić. Ponedeljak u 21. Definitivno. Sidora Bjavica vas čeka. Četvrta sezona je čudo, obaramo rekorde, samo tako. Predrag Ostojin iz Renjanina je oborio rekord Renjaninskog MUP-a u kvizu Želite li da postanete milioner, pošto smo imali rekord 48.000 dinara, yes. Tako? Tako. Sada imamo rekord 96.000 dinara, a uz malo koncentracije, znanja i drugih nekih faktora sreće, zašto da ne, možda bude i 3 miliona dinara, vidjet ćemo veoma, veoma brzo. Imate pomoć prijatelja na raspolaganju. Prijatelju ste dali ček od 96.000 dinara, ja sam bio vaše ruke. A imate 5 pitanja do 3 miliona dinara. Predraže, pitanje broj 11, 12, 13, 14 ili 15. Birajte. Idemo redom. Redom. Ja sam htio da učim čoveku da ga pitamo pitanje broj 15, ali neće, kaže sve po propisu. Naravno, tako i treba da delujemo. Idemo na 11. pitanje za 192.000 dinara, a ono glasi: kada Rus za nekoga kaže da je hudožnik, to znači da je taj razbojnik, plemić, umetnik, dužnik. Ste učili ruski jezik? Ne. Ne. Učio sam engleski jezik. A za ovo pitanje, pošto stvarno ne bih mogao da sam odgovorim, pozvat ćemo prijatelja, to će biti Uglješa Šajtinac. Sigurni ste da on zna ruski? Pa, on je rusofil, pa valjda će znati. Inače, dramaturg po profesiji, pa se ali je učio ruski, to je bitno sad. Ja mislim da jeste. Možda bude rusofil koliko hoće da ne zna ruski. Pa, sad ćemo čuti. Znači, pozvat ćemo Uglješu putem 063 moje mreže i postaviti mu pitanje na ruskom. Alo. Uglješa? Da. Dobro večer, Ivan Zeljković, vi želite li da postanete milioner? Da, Ivan. Jeste dobro? Okej. Okay. Da pitamo brzo. Pa malo koliko treba, da. Pa 30 sekundi da pročeskate sa Predragom, to sve znate. Samo jedno kratko pitanje za vas. Kad vas neko pita kak tvoja familija, što odgovarate? Šta kad pita? Kak tvoja familija? Aha, da, dobro. Šta vi odgovarate? Kad vas neko to pita? Pa ja mu kažem kako se prezivam. A, dobro. Dobro, to će vam pomoći. Kako se prezivate? Ja ću ti imati Uglješa. Odlično, Uglješa. 30 sekundi da pročeskate sa Predragom, može? Važi. 30 sekundi kreće sad. Važi. Pozdrav, Bubo. E, čao. Kada Rus za neko kaže da je hudožnik, to znači da je taj razbojnik, plemić, umetnik, dužnik. Šta je ovo poslednje? Dužnik. Bez veze, totalno. Nema ti ime, to je umetnik. Umetnik? Da, ne znam ko je to svoje mesto, da je umetnik i 100%. Dobro, hvala ti, Bubo, puno. Pa živim ga, samo tebe dalje, čao. Dobro je, čao. 96.000 dinara, nemo šta da izgubite. Nemo šta da izgubimo, znači ja ću poslušati svog prijatelja i reći da je moj konačan odgovor pod C, umetnik. Konačan odgovor, umetnik, Predraže. Vaš prijatelj se snašao sa pitanjem kak tvoja familija. Nije rekao dobro, nego je rekao kako se preziva. A sa ovim pitanjem za hudožnika bio je apsolutno u pravu. Ovo je tačan odgovor, 192.000 dinara. U
umetnik, bilo koja vrsta umetnik. Kudožnik, kudožnik. Pa dobro, i on je sam umetnik, tako da sam igrao i na tu kartu. Pa dobro, eto, umetnik je, zna ruski, rusofil je, tako da tu nije bilo dileme. A i krajnje pozitivno je uticao na vas, vidim da vas je i malo raspoložio. Malo ta vruća stolica, zaista postoje vruća. Jeste, jako vruća. Ajmo brzo čekaj, 192, sad uzimete, tako? Ne. Ja isto, evo. Ode. Ode. Pa nije mogo dalje da ode. E, vidjet ćemo ove 375.000 dinara kad njega. Njega će malo više, pa da vidimo da će malo ode malo više. Evo samo malo da savijemo aerodinamično. Ali morate da govorite, naravno, na 12. pitanje. Pazite, dobro, nemate ni jednu vrstu pomoći, ali imate neograničeno vreme za razmišljanje. 12. pitanje glasi. Koja opera se dešava u Japanu? Lučija od Lamermura. Madame Butterfly. Tannhäuser. Kavalerija Rustikana. Prvo treba izgovoriti, tako? Da. A onda? Pa mogu vam reći da nisam neki ljubitelj opere, ali jedan odgovor me mami, tako, da kažem. Ede, nam je sad kudožnika. Da. Ili možda neko drugi, ali, Bože moj, šta je tu je? Koji je odgovor s mami? Madame Butterfly. Ukoliko tačno odgovorite, osvajate 375.000 dinara. Ukoliko kažete da odustajete, 192. Ukoliko pogrešno odgovorite, 96.000. Pa sebi sam rekao da ću rizikovati bar jednom. Pa ću se poslušati i reći da je moj konačan odgovor pod B, Madame Butterfly. Sami ste se sebe poslušali, tako? Tako je. Predraž, kada ste osvojili 96.000 dinara, vi ste bili rekorder, tako rekli smo, zrenjaninskog MUP-a u kvizu, želite li da postanete milioner. Predraž, nemate više 192.000 dinara, to je onaj ček što je odleteo, tako. Sada imate okruglo 375.000 dinara, ovo je tačan odgovor. Dešava se u Nagasakiju. A inače, opera je Giacomo Puccinija sa početka 20. veka. Evo, ako predraže, sad smo rekli da ćemo malo više da podignemo ček, ali tako, može ovako? Može. I onda vi u 3, 4, samo nima deći da odleti, 3, 4, sad. Blizu mene. Da, blizu tebe, da. Blizu vas neće pobeći novci. 375.000 dinara, 3 pitanja do 3 miliona dinara, rekli ste sebi, jednom ćete rizikovati. A sad ako vas mami neki odgovori, dalje idete, ali tako? Pa, probat ćemo. Ako bude ovako izvesno, ko što mi je bio ovaj odgovor. A ovo materno uopšte nije bilo izvesno? Samo negde neki... Da, negde nagoveštaj da sam negde pročitao. Kažu takmičari da je ovde negde odgovor. Ali vama isto? Tako negde, da, negde tu. Da, ispod ovog reflektora velikog mjesta. Verovatno. Tako kažu ljudi. Dobro. Tri pitanja do 3 miliona dinara. Ukoliko osvojite 750.000 dinara, izjednačit ćete rekord četvrtog serijala kviza, želite li da postanete milioner i imate priliku da postanete milioner zaista. 13. pitanje za 750.000 dinara glasi. Pomolog proučava sluh, ponornice, navigaciju, voće. Mogu vam reći da me ništa ne asocira. Ništa? Ništa. Ništa ni na što? Ništa, ništa. Izgleda da su se i ti odgovori, znači, odavde iscrpli. Tako da je moja konačna odluka da odustanem. Tako brzo? Jeste. Kako poštujete pri ostalih 9 takmičara, svaka čast.
Osvojena suma 375.000 dinara je dobar rekord. Da se razumemo, ne bih da pocenjujem zrenjaninski MUP, ali očekujemo nekog ko će zaista oboriti i ovaj rekord. Prijatelj je dobio svojih 96.000 dinara, tu je čak i 375.000, nemu neko ostane tu, pa to je samo, ovaj, 375.000. Predraž, da ste morali da odgovorite, da ste želeli da odgovorite, da ste želeli da rizikujete, šta biste rekli od svega ovog? Da sam želeo da rizikujem, pa ovako, rekao bi da proučava, recimo, po C navigaciju. Navigaciju? Da. Bez neke logike? Bez logike, jedino na što bi me ovako asocijera. To negde ovde? To je baš jako daleko. Nije ovde odgovor ovako? Jako daleko. Nego je ovde odgovor. Predraže, da ste rekli navigaciju, ne biste imali 375.000 dinara, što je logično, imali biste samo 96, jer je tačan odgovor voće, pomolo, proučava voće. Pa ima sigurno dosta pomologa tamo. To je možda nešto oko štire i to. Dobro, predraže, 375.000 dinara. Zadovoljni? Zadovoljni. Ja, veliki aplauz, prijatelj, zadovoljan. Auto popravljen, nadamo se uskoro. Čuo, ček, molim, stavim ti. Da, da. Halo, dice, ništa ne bi! Ne potpisujte ništa, dok ne bi... Idem da potpisujem. Kuće veze. Povežite zaposlene na pravi način. 063 Mobtel Srbija. Predstavljamo vam najbolji Bluetooth za jednokratnu upotrebu. Novi Gillette Bluetooth XL sa prilagodljivim duplim oštricama koje se lako ispiraju za brijanje koje prolazi najstrožiji naučni test. Novi Bluetooth XL. Predstavljamo A New Alternative. Naša terapija lekovitim biljem i nauka protiv starenja...